Jutra sa mnom u studiju jeste i Nenad Pribak, predsjednik OGAE Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Imamo jedan dobar povod za druženje, da najavimo tradicionalno takmičenje u karaoke pevanju evrovizijskih hitova pod nazivom City Vizija 2014. Sad, da krenemo onako malo kroz istoriju. Od kada postoji City Vizija? Pa, City Vizija postoji od 2008. godine, u stvari od one godine kad smo mi bili domaćini pesme Eurovizije ovde u Beogradu. Kod nas u udruženju se rodila jedna ideja da damo što se kaže šansu i običnim ljudima da mogu da pevaju evrovizijske pesme, one koje vole. I u saradnji sa Delta Cityjem to se prvi put desilo u centralnom holu Delta Cityja 2008. godine. I evo traje već 7. godinu za redom i danas će se održati u 18 časova u centralnom holu Delta Cityja. Ko je to najveći čar City Vizije? Šta je ono što privlači, da kažemo, i prosto posetioci da dođe da prisustvuju o tome, a i učesnike sami? Pa prvo dobijaju priliku da pevaju, eto, nesvakidašnje karaoke, evrovizijske, a drugo da ih ocenjuje i zanimljiv žiri. Do sada svake godine u žiriju i predstavnik žirije nam je bio naš predstavnik na pesmi Eurovizije, znači svih ranijih godina. Međutim, ove godine, pošto ne učestvujemo, nadamo se da ćemo se vratiti sledeće godine, imamo jedan, da tako kažem, šarolik i zanimljiv žiri, pa će nam biti Sergej Četković koji će predstavljati i ove godine Crnu Goru, biće naša predstavnica iz 2008. Jelena Tomašević, biće Aleksa Jelić, on je poznat po tome što je nekoliko puta učestvovao našim nacionalnim takmičenjima za Euroviziju i PR našeg Eurosonga, da tako kažem, i PR javnog servisa Duška Vučinić. A recite mi, koja je to neka pesma koja se iz godine u godinu uvek izdvaja na tim karaokama? Pa molitva, naravno. Molitva? Da, molitva, naravno. I ono što je, da tako kažem, aktualno u tom trenutku, neka zemlja, znači prošle godine je bila recimo Švedska, Lorin, Euforija, zatim tako neke pesme koje su uopšte poznate i koje naši ljudi znaju. Međutim, ima i onih manje poznatih koji ljudi, baš, da kažem, fanove Eurovizije koji vole tako neke pesme i onda izaberu tu neku specifičnu pesmu i otpevaju. Moram da kažem da je to vrlo ozbiljno takmičenje, zaista, i da ne predstavlja samo, ajde, otpevali smo karaoke, tu se stvarno prijavljuju ljudi koji dobro znaju da pevaju i zaista je i teško na kraju odrediti pobednika, žiri baš ima nekada velike muke. Tako da, recimo, prošle godine i onih godina, znači uvek je bilo tesno između prvog, drugog i trećeg, a na kraju onaj ko pobedi, u stvari prvo, drugo i treće mesto, osvajaju vredne nagrade, osvajaju vaučere za shopping u Delta Cityu, što je lepa motivacija. Naravno, a i više mislim da je to zbog, da kažemo, te ljubavi prema Eurosongu. Tako je, više to naravno, ali tu su naravno i nagrade kao kruna celokupnog takmičenja. Svakako, da se osjećaju vredno. Tako je. A recite mi, da li se kod nas možda povećala ta popularnost Eurosonga od kad smo pobedili? Pa jeste, naravno. Povećala se onog trenutka kad smo se vratili 2004. sa pesmom Lane moje i kad nas je predstavio Željko Joksimović i tako iz godine u godine raste, da kažem, kulminaciju je doživela onda kada smo bili domaćini pesme Eurovizije 2008. odnosno pobjeda 2007. i 2008. godine, gde je i naše udruženje aktivno učestvovalo, da tako kažem, u samoj organizaciji celokupnog takmičenja. Mi smo bili zvanični organizatori Eurokluba i Eurokafea za sve akreditovane novinare i fanove i moram vam reći i pohvaliti se da i dan danas u tim evrovizijskim krugovima stoji da je to bilo jedno od najorganizovanijih, najbolje organizovanih takmičenja do sada. Naravno, neću da omalovažavam druge zemlje, svi to zaista dobro rade, ali negde provejava duh Beograda i kad se mi tamo pojavimo, svake godine smo na licu mesta, kažu jao, baš se sećamo, imamo lepe uspomene iz Beograda, da im je bilo lepo, naravno, i to je samo manifestacija koja odavno je prevazišla samo to takmičenje, otpevanje pesme 3 minuta. To je ipak smotra, da tako kažem, svih evropskih nacija na jednom mestu i na kraju krajeva sama ta Eurovizija je doprinela poboljšanju celokupne slike o našoj zemlji koja je pre toga bila, znamo kakva. Sad, ono što bih htjela da vas pitam jeste da li ti ljudi koji pobede ili koji se takmiče posle nastavljaju sa pevanjem? Da. Pa, u principu... Da li to posle njihov poziv? U principu, da. Evo, kad ranije godine smo imali neke takmičare, pa smo ih viđali, evo, da su se prijavljivali u Prvi glas Srbije, u X Faktor i tako dalje. Znači, nastavljaju oni negde sa svojom, da tako kažem, karijerom, pokušavaju da na nekim drugim takmičenjima dođu do, da tako kažem, popularnosti. Tako da City Vizija je iznedrila i, da tako kažem, i neke poznate ljude koji dalje nastavljaju sa svojim pevanjem. Postoje neka pravila prijavljivanja?
Postoje, naravno, uvek 10 dana pred samo takmičenje postoji jedna aplikacija na internetu koja se popunjava, gde prvih 15 popunjava željene pesme, odabere pesmu, pošalje aplikaciju i na taj način postaje učesnik City Vizije. Hajde da ponovimo, kada je City Vizija još jednom? City Vizija je večeras u 18 sati u Delta City-u. Ja pozivam sve vaše gledalce da dođu da posmatraju i one koji su eventualno propustili šansu da se prijave, mogu doći na lice mesta pa ćemo vidjeti ako neko od takmičara koji se prijavio ne dođe, možda mogu da dobiju šansu i da učestvuju. Pretpostavljam da tu žiri ima najveću tremu. Pa da. Pa možda i veći učesnici i žiri. Da, žiri je uvek najveća trema jer imaju tu nezahvalnu ulogu da odrede ko je najbolji, a nijanse su, stvarno su nijanse u pitanju, pa je nekad njima zaista teško, imaju tu nezahvalnu ulogu da odrede pobednika. Ne peva se ABBA više, ne? Pa peva se. Peva se. Peva se, da. Peva se ABBA. ABBA je, mislim, jedna vanvremenska pesma i svi je znaju, tako da peva se, ali moram reći da je, pošto su takmičari uglavnom tu mlađe generacije, da budu naše pesme. Da, su to budu i naše pesme i one koje su u tim trenutku aktualne u zadnjih par godina i tako dalje. Ima, kažem, izuzetaka sa neke starije pesme, a to su baš oni koji jako vole i prate i znaju te pesme. Nenade, hvala vam što ste ovoga jutra bili kod nas u jutarnjem programu.